Ivana. Molim. Ajde ti još jednom. Može? Neću više. Ivana, stavi. Ajde ti. Ajde ti. Sigurno u oko. Daj mi to. Ajde ti stavi. Ivana. Ne tako, naopako si. Ovako. Naopako. A tebi? Naopatske si, čuješ li me? Ajde tebi. Ovako. Može manje ovako. Nemoj ti oko istera sad. Ivani. Ivani. A neće Ivana. Ajde ti da slikaš se. Vidi, gledaj ovako. Dok se vi dogovorite. Udar. Tenora. Ajde stavi manja. Ajde. Gurni. Kažeš baci. Ajde, Ajde sad. vidi je. Wow. Koja mačka! Wow!